Okej. Okay. Ja se nadam da sada nećemo imati veliko kašnjenje između slike i tona. Izgleda da nemamo, ima malo, ali nije strašno. I evo nas, polukontrolisani tiristarski most. Davno, pradavno vreme, kraja prošlog veka, Katićeva ulica, tamo su bili upravo ovakvi ispravljači do duše trofazne verzije. Ajde da vidimo sada kako u monofaznoj verziji izgleda polukontrolisani tiristarski most. Da vidimo od čega je to izvedeno za početak. Evo da ja nacrtam jedan Greco spoj. Evo ga. Greco spoj. I taj Greco spoj će biti opterećen konstantnom strujom. Dakle, imam neki filterski kalem na izlazu koji će da obezbedi konstantnu struju potrošača i out. I ovdje ću da imam plus minus nekakav V out koji će biti napisan malim slovom zato što će taj napad biti promenjen. Ok, onda ovde zakačim izvor za napajanje, V in, i to će biti mrežni napad. Znači, to je V in da nacrtam kao sinusoidu, jer mi je to lakše da crtam od kosinusoide. Dakle, kažemo da je V in jednako Vm puta sinus omega 0t, jer je lakše za crtanje. Ok, to je to. I sad ovo je Greco spoj. Dakle, poznata stvar, sve već znate, radili smo u analognoj elektronici. Međutim, sad ću da uradim jednu promenu. Ovo će biti tiristor. Ovo će biti tiristor. Ovo je Q1, ovo je Q2. Ovo će biti dioda D1, ovo će biti dioda D2. Cute. I sad, šta imamo? Imamo drugačiju konfiguraciju od one koju smo imali sa tiristorskim mostom. Ono vam je kentalo. Pola tiristorski most, pola diodni most. Zašto se to pravi? Prvo, diode imaju manje gubitke od tiristora, jeftinije su. I imate situacije kada ne očekujete od vašeg potrošača da vraća energiju nazad u mrežu. Kakve su te situacije? Tipičan primjer, pomenuh vam Katićevu, telefonska centrala. Koliko god ljudi pričali preko telefona, mada vi danas koristite mobilne telefone, nekad su bili fiksni, toliko god slaba šansa da će ta naprava da vraća energiju nazad u mrežu. S druge strane, recimo neki pogon za neku elektrolizu ili tako nešto, neki punjači akumulatora, nije ideja da vraća akumulator energiju nazad u mrežu. I u takvim situacijama ima smisla da se ovo primeni. Sad moramo to da proučimo i, nažalost, to je jednostavna analiza koja će da nas uvede u matematičke teškoće, odnosno u računske teškoće, nije to nikakva duboka matematika, to su sve rutinske stvari. Ok. Prvo, što moramo da znamo? Struja i out je veća od nule, tako? I out je veća od nule, pri tome mora da vodi bar jedan od tiristora Q1 ili Q2, vodi jedan. I diode D1 ili D2. Ok, to je to. E sad, ajde napravimo neku elementarnu analizu. Šta se događa? Evo ovako. Prvo ću da nacrtam napon V in. Taj napon V in, evo ovako, ovo je dovoljno prostora za jednu sinusoidu, ovo će biti plus Vm, ovo će biti minus Vm, da označimo to, plus Vm, minus Vm, ovde će mi biti 2pi, naravno, sve će biti po fazi crtano, dakle ovde će biti pi, dakle ovde je omega 0t, ovde je 0, sinus je u pitanju, znači pi će da bude ovde, ovde će da bude 2pi. Zašto? Zato što ovde ide luk donji, ovde ide luk gornji. I evo nas. Jedna sinusoida. Ok, to je to. Ta sinusoida je od 0 do pi pozitivna, a od pi do 2pi je negativna, što i nije neka mudrost, to ste naučili u srednjoj školi, hopefully. Tako da tu nisam ništa pametno rekao. Ok. Zašto ga ja popravljam ove diagrame da lepše izgledaju, ne znam, ali me nerviraju kad izgledaju ružno. Sve što je važno. Važno je da ustanovimo kad nam idu impulsi za uključenje tiristora, ovde omega 0t, a to odlučujemo mi, to je naše upravljačka promenljiva. I ovde će biti struja gejta prvog tiristora, a ovde struja gejta drugog tiristora. Dakle, i G1 i G2. Dakle, kako ide impuls? Omega 0t. I šta me interesuje dalje? Interesuje me stanje tiristora. To je ono što nisam crtao do sada. Q1, Q2, Q3 ne postoji, ali postoji D1, pa ćemo u njoj nacrtati stanje. I ovde će biti dioda D2. Ok? Šta me interesuje dalje? Interesuje me dalje struje tiristora dioda, neću da crtam ovaj put, jer će da mi vuče vreme, neće da vam pokaže ništa pametno. Onda ću ovde da vam nacrtam kako izgleda V out. Ok? I te V out ne treba mi baš toliko puno. Jel ti mi treba? Ne treba mi toliko puno. Evo ovako.
uzet ću samo pozitivni deo. Vidjet ćete kasnije zašto. Layout. Evo ga layout. I ovdje ću da nacrtam, jer tu će mi treba i pozitivno i negativno i out. I sad mislim da vam je jasno zašto nisam crtao struje tiristora i dioda, zato što će da mi zahtevaju drugu kolonu, pa neću imati prostora da izvodim nikakve jednačine. Čekajte, ovo malo da lepše nacrtam. Baš bi bilo lepo da imam išpartanu tablu. Eto, omega 0t, omega 0t, omega 0t, omega 0t, omega 0t, omega 0t. Izvučem vertikalu na 2pi. Izvučem vertikalu na pi. E sad vidimo šta se događa. Ajde prvo da rešimo pitanje dioda. Šta mora da vodi od dioda? Bar jedan. Okay. A koja će dioda da vodi? Pa to vam odlučuje polaritet Vin. Ako vam je Vin negativno, dakle ako je Vin manji od nula, to znači da vam je katoda diode D1 na nižem potencijalu od katode D2. Anode su im na istom potencijalu jer su vezane anoda na anodu. Pa pošto je već tako, šta će da vodi? Ako je Vin manji od nula, vodi će D1. Ona će da vodi, a ova D2 će da bude inverzno polarisana. Jer ako vodi D1, ovde vam je plus, Vin je negativno, ovde vam je plus od napona, taj plus, ovde je šlus, ovde je šlus, ovde je plus, dioda D2 je inverzno polarisana. Sa čim je inverzno polarisana sa minus Vin? Mislim, to posle malo prakse vidite odmah. A ako je Vin veći od nula, šta će da se desi? Ako je Vin veći od nula, pozitivno je, D1 će da bude inverzno polarisana, D2 će da vodi. Dakle, uvek katoda, kad su anoda na anodu vezane, ona koja ima niže polarisanu katodu, ona će da vodi. To je to, ništa više. Dakle, ovde će da vodi dioda D2. Vin veći od nula, manje od nula. To sam već negde naglasio, jer sad je pozitivan sinus, sad je negativan sinus. Da odmah ucrtamo to. Dioda D1 vodi kada je negativan napon Vin. Dakle, ovde je on. Ok? I završili smo dijagram. A šta je sa D2? Sa D2 je situacija suprotna, dakle vodi ovde kada je napon pozitivan, a ne vodi kada je napon negativan. Dakle, završili smo dijagrame D2 i D1. Šta je sa tiristorima Q1 i Q2? Oni mogu da vode, ali mora da vodi jedan od njih, zato što struja i auto mora negde da teče. Ok, jedan od njih vodi. Koji? Odgovor će vam dati struja gate. I sad, šta ćemo da uradimo? Evo ovde, otprilike na 45 stepeni, neki moj slobodni osjećaj, ću da uključim gate prvog tranzistora. A na 180 stepeni plus 45 stepeni, što će reći na 225, upucavam impuls struja gate u G2, u dvojku, u drugi tiristor. Evo kako izgleda struja gate prvog tiristora, evo kako izgleda struja gate drugog. Dakle, šta imam? Imam uzlazni prolazak kroz nulu, čekajte da ne prljam fini flomaster, imam ružniji flomaster za prljanje. Ovo je uzlazni prolazak kroz nulu i ugao alfa nakon uzlaznog prolazka kroz nulu, fire impulse G1. A silazni prolazak kroz nulu ulaznog napona, evo ga ovde silazni prolazak kroz nulu, mi jedan ugao alfa nakon, ugao alfa nakon silaznog prolaska, dakle ovde je pi, ovde je pi, ovde je nula, ovde je 2pi, 2pi, nula, dakle ovde je pi plus alfa, dakle na pi plus alfa mi se klikne gate drugog tiristora. Zašto je to klikpenje gate-a bilo? Mora da vodi jedan tiristor. Koji vodi? Vodi onaj koji vodio ranije. I onda se vratite na ono pitanje šta je starije, kokoška ili jaje. Dakle, koji je tiristor prvi vodio? Pa celu stvar rešava uključenje. Onaj koji me prvo me se klikne struje gate-a, on će da provede. E sad, hajde da vidimo šta se događa da. Naravno, postoji se pitanje kako je to uopšte radilo. Neko je i out uključio, neko je i out isključio. Kako se isključuje i out? To je isto pitanje. Kako? Izvinite. Imate ovo. Kaže, imam potrošač struje i out. Kako je njega isključuje? Ovako. Što ću da stavim prekidač koji će da se isključi. Aha. Kako ćete da isključite ako on nastavi da vuče struje i out? Isto ko bojler. Ona rasetna induktivnost će da varniči, varniči, varniči dok i out ne padne na nulu. Dakle, tu postoji trik za isključenje, a trik za isključenje kaže nemojte da stavite običan prekidač. Ja kaže, a, ovo struje pozitivno stalno vaše.
onda ćemo da uradimo ovo. To se inače kod relea jako puno koristi. Stavite mu zamenu diodu. Kažeš to, okej, ja ga isključim, onda mu se zavrti struja kroz diodu, pa nek radi sa tom strujom šta god hoće, baš mu briga. Dakle, vi prespojite taj potrošač jednosmerne struje diodom, pa ga isključujete i uključujete kako hoćete, nemate šta da se sekirate po pitanju varničenja na prekidaču. Inače, by the way, to je malo digresija. Odakle ovo fora? Ovo je uobičajeni štos kako se relej uključuje i isključuje. Releja ili kako već ovi naši vole da kažu. Dakle, kako to izgleda? To je jedan kalem i taj kalem ovde ima kotvu, odnosno ima prekidače. Dakle, ovo su prekidači. Sad vi kad pustite struju, ono klikne, pa to može da, kad pustite struju, spoji ili odspoji. Mislim da sam to odneo kući, te releje koje sam imao ovde, završio sam taj eksperiment. Nema veze, ne moram sad da vam vadim to, da vidite kako izgleda. I to je to. I sad se postavlja pitanje, čekajte, a kako ću ja to da uključim? Dakle, ja uzmem pa uključim jednim tranzistorom, dakle, ništa strašno. Međutim, ovo je induktivno. I onda, kada isključim tranzistor, šta se događa sa strujom te induktivnosti? Spalit će mi tranzistor. E, mi ne spali tranzistor, ja uzmem pa je zavrnem tu struju kroz diodu na gore, na plus VCC. I to je ta zamena dioda. I onda vi uključite, ono, cap, spoje se kontakti, tamo ono svetli neka sijalica na neizmjeničnom naporu, šta god bilo, rele uključuje, isključuje nešto, onda odspojite, kada odspojite, šta to znači? To znači prestane provođenje tranzistora, onda se odspoje kontakti ovde, dakle nisu više spojeni, i šta se događa? Struja ovog kalema prolazi kroz diodu. I to se vrti tu i otpada po nekom eksponencijalnom zakonu, zavisno od gubitaka u kalemu. Međutim, to vas ne interesuje. I to će da se isprazni nakon nekog pristojnog vremena, zato što kod releja mehanika je mnogo spor proces. I ovo što je pražnjenje će da traje jako kratko, dakle to će da bude nešto, bit će nekakve milisekunde ili tako nešto da se potroši na gubicima ta energija koja je stored u tom kalemu, a to je ništa u poređenju sa mehaničkim procesima i na taj način vi zbrinete vašu induktivnu komponentu, ne sekirate se oko spajkova napona na tranzistor. Ok, ovo je digresija, dakle to je kako se isključuje strujni potrošač. To je trik koji se redovno koristi, pa red je da vam ga ispričam, pošto ga meni nisu ispričali, naučio sam ga u prvih mjesec dana rada ovde na fakultetu praktično. Dakle, na studijama nisam vidio taj štos je svuda korišćen. Ok, dakle, mora da vodi jedan od tiristora. Koji tiristor vodi? Kada vam je napon Vin pozitivan, stvoreni su uslovi, dakle pozitivan napon, ovo je na plusu, ovo je na minusu. Ako kliknem impuls struje na Q1, on će da provede. A ako je napon negativan, dakle ovo je na minusu, ovo je na plusu, ako mi klikne impuls struje gate-a, provešće Q2. Dakle, pogledajte što se događa s uglom alfa. On je upravo ciljan tako. Dakle, kada Vin postane pozitivan, ja klikćem alfa posle gate 1. A kada napon postane negativan, ja alfa posle kliknem Q2. Dakle, ovo je event kad počne da vodi, kad može da vodi Q2, a alfa nakon eventa kad može da vodi Q1, vi kliknete impuls za uključenje. Jednostavan način da se snađete u takvim situacijama jeste, zamislite da to nisu tiristori nego da su diode. Kad se stvaraju uslovi da kad bi dioda preuzela provođenje? Dakle, za pozitivan napon bi vodila gde je ovde da je dioda, za negativan dioda koja bi bila ovde. Ne smijem da koristim D1 i D2 jer su to donje diode, tako su one krštene. Dakle, uzmete diode i kad klikćete tiristor za ugao alfa nakon trenutka kad su se stvorili uslovi, a stvorili su se kada bi dioda da je na tom mestu provela. Ok, to smo završili. Dakle, ovde mi počne da vodi Q1, dakle u alfa. Kad će da prestane? Kad preuzme Q2. Dakle, u pi plus alfa. Evo ovde, da označimo te karakteristične tačke, i evo ga dijagram provođenja Q1. Dakle, i on je gotov. Okay? G1 i G2 sam ja dao, to je kao duty ratio, ja sam izabrao ko stanje prekidača, dakle, to je my wish. Vin smo završili, jer je to ono što je bilo u ulazu. D1, D2. Šta je sa Q2? Pa Q2 radi u komplementu, on se uključuje ovde, pa onda tera dalje, pa ovde tera dalje sve dok mu se ne uključi Q2. Q1. Kad mu se uključi Q1, onda se Q2 gasi. I to može da bude violent turn off. Zato što ako je veliki napon, ako je ovaj vodio, kliknete ovaj, onda dok se ovaj ugasi imate kratak spoj na fazi.
I onda vam sevne struja koja ugasi relativno brzo ovaj kutla. E ti, međufazni kratki spojevi znaju da prave nočez u naponu, što ćete kod trofaznih ispravljača da vidite, koji nerviraju ostale potrošače koji nemaju veze sa vašim ispravljačem. Ali polako, to je sledeći čas. Okej, to je to. I sad što imamo? Imamo proširen kombinatorni prostor. Imamo D1, D2, Q1, Q2. Ovdje imam par četabla. I što ću da uradim? Ja ću ovdje da napišem stanje. Dakle, ovdje je stanje Q1. Ovdje će biti, čekajte ovako, da napišemo prvo fazni ugao. Kada se to događa? Da označimo zonu. Dakle, ovdje neka bude malo veća kolona koja će se zove omibimoloterić. Tu morate da pišem više. Onda ovdje je Q1. Ovdje je Q2. Ovdje je D1. Ovdje je D2. Ovdje ću da napišem koliki je Vout. A ovdje ću da napišem koliko je i in. To je to. Mislim da je to sve što bi trebalo. E sad omega 0t, ja imam 4 segmenta. Dakle, koji su to segmenti? Segment 1, segment 2, segment, evo ovako, da malo proširimo ovo, 3 i logično segment 4. Vrlo su inventivno nazvani. Dakle, šta je omega 0t? Dakle, evo ovdje možemo da napišemo i koliki je segment. Dakle, ovdje je segment. Okej, to će bude kružić u kome neće piše broj. Dakle, u prvom segmentu, šta je prvi segment? Od 0 do alfa. Omega 0t se nalazi između 0 i alfa. Šta se događa tu sa Q1, Q2, D1, D2 itd. Onda, ajde da izvučemo drugu liniju. Druga šlajfna je od alfa manje jednako omega 0t, što je manje od pi. Treća šlajfna jeste pi je manje jednako omega 0t, što je manje od pi plus alfa. Ups. Ovdje moramo da pravimo malo obilaznicu oko ovog pi plus alfa. Pogrešno sam procenio potrebnu širinu tabele. Evo obilaznica. Aha, elegantna obilaznica. I onda četvrta šlajfna, četvrti segment, da budemo politically correct. Evo ga. Će da bude da je pi plus alfa manje jednako omega 0t, što je manje od 2pi. Dakle, ovdje piše 2pi. Spustim vertikalu. Spustim vertikalu, sad ispuštam sve vertikale, bavim se visoko naučnim radom crtanja tabele i MS. Ovo bi bilo idealno da vi sami radite paralelno sa mnom i da vi sami zaključujete to istom brzinom kao što ja to pričam ovdje. E sad ovdje. Šta se događa s Q1? Sve vam piše ovdje. Dakle, 4 šlajfne, evo vidite kako idu. I ovu ćemo da spustimo vertikalu. I evo nas, u prvoj šlajfni Q1, 0. Q2, 1. D1, 0. D2, 1. Ok, super, super, super. Onda, sa šta radim? Imam Q1 dijagram, imam Q2 dijagram, nisam značio, D1, D2. Hajde isprepisujem to sve. Dakle, u drugoj šlajfni imam da mi vodi Q1, Q2 je na nuli, da mi vodi dioda D2, dakle D1 je na nuli, D2 vodi. U trećoj šlajfni i u četvrtoj šlajfni će da mi vodi dioda D1. Dakle, ovdje je 1 i ovdje je 1. Neće da mi vodi dioda D2. Šta se događa u trećoj šlajfni sa tiristorima? Još uvek mi u trećoj šlajfni, evo je trojka, vodi Q1, 1, i ne vodi Q2. I u četvrtoj šlajfni, evo je četvrta šlajfna, će da vodi Q2 i neće da vodi Q1. Evo se, to je gotovo. Dakle, sada mi se ne smenjuju samo dve mogućnosti, nego mi se smenjuju 4 mogućnosti za izlazni napon, 4 mogućnosti, 4 kombinacije prekidanja. Dakle, vidite ovde, imate 4 kombinacije. Koliko bi generalno moglo da bude teorijski kombinacija? Svaka ova može, 4 komada ih ima, i ima 2 stanja, dakle 2 na četvrti. Ali od tih 2 na četvrti mogućih stanja, što je 2 puta 2, 4, pa 4 puta 4 je 16, mi imamo samo 4 koje se stvarno događaju. Dakle, nikada vam se neće desiti da vode D1, D2, nikada vam se neće desiti, makar u ovom modelu, da vode Q1, Q2, nikada vam se neće desiti da ne vode Q1, Q2, nikada vam se neće desiti da ne vode D1, D2. Ok, to je to. I onda kada eliminišete od svega toga, od tih 2 na četvrti, što će reći da je 16, ja nadam se nisam pogrešio računom tu, ostane vam samo 4 stanja koje se događaju.
kod punog tiristarskog mosta smo imali problem. Imali smo rešenje. Nismo imali četiri, nego samo dva moguća stanja. Ili jedna dijagonala, ili druga dijagonala. Ovde imamo i takozvane vertikale. Da vode Q1, D1, da vode Q2, D2. Ne, a da rešimo prvo to, te dijagonale. Ako vodi Q1, D1, a ne vodi Q2, D2, šta je i in? To nisam označio. I šta je i in? I in je jednako po ovom čvoru ovde i Q1 minus i D1. Ili je i in jednako po ovom čvoru ovde i D2 minus i Q2. Okay? Dakle, i in je na ovu stranu, dakle minus i Q2. Dakle, ovo su vam dve mogućnosti za i in, pa koja vam izgleda? Ako vam ne vodi, ako vam vode Q1 i D1, dakle, vodi Q1, vodi D1, bilo koji device koji vodi, koliko struju vodi, i out, i Q1 minus i D1, cancel out, dakle, imate 0. I in, i D2 i Q2, ako vode Q1, D1, ovde ne vodi ništa, i in je opet jednako 0. Prema tome, kada vam vode istoimene diode, Q2, D2, i in 0. Kada vam vode istoimene diode, istoimeni tiristori dioda, dakle kad vam vodi vertikala, kako mi to kažemo, kad vodi Q1, ajde vidimo kad vodi Q1. Q1 vodi, Q1 vodi, evo ga, Q1 D1, ne, nije, evo ga, tu imam D i in jednako 0. Kada mi vodi vertikala, koliki mi je napon V out? Pa vertikala mi pravi šlus po V out, takođe 0. Ok? I to smo završili. Dakle, kako se nalazi vodi vertikala? Q1, D1, kad su oba 1, evo ga ovde. Q2, D2, evo ga ovo prvo. To je to. E sad da vidimo dalje. Sledeća stvar je, šta se događa kada mi vodi recimo Q1 i D2? Q1, D2. Q1 vodi, D2 vodi. Q1 mi plus od V-ina dovodi na V-out, D2 mi minus od V-out dovodi na minus od V-in. Ok. Koliko je? Dakle, Q1, D2, ovde imam V-in. Šta se događa sa I-in? To je I-out. I ostala je još jedna kombinacija koju ste već videli kod puno kontrolisanog tiristorskog mosta. To je Q2, D1. Ok? Ako vodi Q2, D1, gde je Q2? Evo ga Q2. Gde je D1? Q2, D1. Evo ga, to je poslednji ovde. Šta se događa? Q2 mi minus od V-ina dovede na plus od V-out. A dioda D1 mi minus od V-outa dovede na plus V-in. Dakle, V-out je minus V-in. Što se događa sa strujom? D1 mi dovede I-out nasuprot, Q2 mi nasuprot I-in vuče I-out. Prema tome, minus I-out. Ovo je sva mudrost. Dakle, u principu, kad rešavate ova kola, kad svedete deo po deo linearno kola, ovo su deo po deo linearno kola, jer prekidači imaju linearne modele. Ili, pazite ovo, totalno nelinearna komponenta ima dva linearna modela. Dakle, ako imate prekidač koji je deluks nelinearno kolo, on, ako je zatvoren, je šlus. A ako je otvoren, je otvorena veza. Ovo je linearno, ovo je linearno, ovo je skroz nelinearno. Prema tome, kad vi svedete nelinearno kolo na linearni model, you're gone. Dakle, vi nemate šta više, you're done, actually, not gone. Dakle, vi nemate šta dalje više da se bavite tim kolom, jer sve ste sveli na linearno kolo koje se rutinski rešavaju, dakle, to programi rešavaju. Ovo je najsloženiji deo da vi zaključite šta se u kolu događa. Ok. Kad smo zaključili šta se u kolu događa, imamo četiri kombinacije. Te četiri kombinacije daju tri moguća rezultata što sam najavio. 0, 0, 0, 0 je rezultat koji je rezultat. To je to. Ajde sad vidimo šta se događa kod V-out. Šta V-out može da bude? Može da bude V-in i može da bude minus V-in. Ok? Evo ovako. Ovo će biti V-in. I vi se pitate zašto ja ne crtam negativnu sinusoidu. Sad ćete da vidite. Ja nacrtam samo pozitivni deo toga. Dakle, V-in, ovo je pi, ovo je 0. Ovo kad crtate na ispitu, vodite računa da ne pobrkate ove linije, jer to zna da bude onako greška koja propagira posle. Dakle, evo ga ovako. Ovo nije lepo nacrtano, ali to je što je? To je V-in. A ovde ću da nacrtam minus V-in. Ne da nije lepo nacrtano, nego baš nije lepo nacrtano. Dakle, ovo je minus V-in. Što se tiče i auta, tu postoje tri mogućnosti. Jedna mogućnost,
pardon, nije i out, nego i in treba da označim. Samo sekund. Hermes. I out je greška u označavanju, tu će da piše i in. Evo ga. I in. A mogućnosti za i in, ovde je ružno napisano. Stalno mi stavljate primedbe kako su slova mala. Pa mislim, znam da su slova mala, ali mala je tabla. Mogu bi fakultet da velike table, pa onda bude lako. No? I in. I taj i in ima tri mogućnosti. I out, minus i out, i nul. To je to. To ne moram da crtam, jer sam već nacrtao. Evo ga i out, evo je nula, evo je minus i out. E sad vidimo kad mi se šta nalazi. Dakle, u prvoj šlajfni, prva šlajfna, v out je nula. V out je nula. Okay. To je to. U drugoj šlajfni, v out je v in. Dakle, prekinem ovo, preskočim gore i podebljam ovu ružnu liniju, to imam prilika da je malo prolepša. Onda ću da obrišem ono što je više. Ćoškić koji je više, ako se briše. I evo, to je to. Šta se događa posle? U trećoj šlajfni vam je v out nula. Dakle, evo ga, nula. Pa onda posle toga u četvrtoj šlajfni je minus v in. Evo označio sam gde je minus v in. I sad mogu i ovaj minus u njim da podelim. Sljedeći korak je da obrišem viškove. Višak je ovo... Ovde je napon na izlazu nula, a ne minus u njim. Obrisano. I šta radimo dalje? Ovde se vraćamo odavde. Ovde nastavljam ravno. Evo kako izgleda v out. I in. Nula. I out. Nula. Minus i out. Dakle, to je to. Obrišemo viškove. Da me ne zbunjuje. Ok, to je to, to je to, to je to. Ovde, ovde sve višak. I šta je još ostalo? Ostalo je da zatvorimo periodu. Kod V-a sam završio periodu. Ovde nisam kod Irina. Evo ovako. Evo ovako. Ovde mi je doletelo, odletelo je u nulu, a doletelo je iz minus i auto. Evo ga iz minus i auto. To je to. Ok? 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 To je to, to je to, to je to. I ovo ono što je važno. Dakle, odredili smo kako izgledaju dijagrami struje napona. Šta me interesuje sad? Interesuje me koliki je V-out. Veliko V-out je jednako malo V-out srednje. Što je jednako, što je jednako? V-out. S koliko je periodičan? 0 pi, ovde je 2 pi. Od 0 do pi, je li tako? Dakle, oni imate frequency doubling. Kao kod bilo kog dvostranog ispravljanja imate frequency doubling. Dakle, to će biti 1 plus pi. Integral. Kad je ne nulti? Od alfa do pi. Integral od alfa do pi. Čega? Vi, to je vm, sinus omega 0t, d omega 0t. Što je jednako, što je jednako? 1 kroz pi, integral od alfa do pi. Od vm, te vm ću da izbacim napolje, jer mi samo kvari pogled. Ok. Dakle, bit će vm kroz pi, pa će ovde biti sinus omega 0t, d omega 0t. Ovo nismo puno radili s ovim, dakle to je jednako vm kroz pi. Integral sinusa je minus kosinus omega 0t, a granice su od alfa do pi. Što je jednako, što je jednako? Vm kroz pi. Ajde da počnemo od gornje granice, kosinus pi minus 1. Minus minus 1, to je 1. Minus, pa od minusa, plus, kosinus, alfa. Ok? Znaš? Dakle, v out je jednako vm kroz pi 1 plus kosinus alfa. A šta ako je alfa jednako 0? V out je jednako kosinus od alfa, kosinus od 0 je 1, 1 plus 1 je 2, v out je jednako 2 kroz pi, dakle u tom slučaju, i to je okej.
Zašto? Zato što se svodimo na dvostrano ispravljanje kada imamo dve diode. Dakle, to je uobičajeni ček. Dakle, proverite celu stvar tako što svedete na diodu, kažete alfa jednako nula. Dakle, operišem, radim, I operate ove tiristore kao da su diode. I to je to. Kaži, kad sam našao Vout, šta znam? Znam koliko mi je Pout. Znači, Pout je jednako Vm i out kroz pi 1 plus cosinus alfa. Dakle, i to sam našao. Dakle, znam Pout, a to mi je Pout ujedno i Pin. Zašto? Zato što u ovom modelu jedna komponenta, 2, 3, 4. Nema ništa disipativno. Dakle, koeficijent korisnog dejstva mora da mi bude 100%, jer sam takve komponente izabrao. Što takve ne postoje, to je drugo pitanje. Međutim, u ovom modelu, sa ovom aproksimacijom, to radi posao bez greške. Kako izgleda 1 plus kosinus alfa? Dakle, ovako. Kako izgleda V out od alfa? V out. Ovo ovde je ugao alfa. Gde se kreće ugao alfa? To nisam spomenuo. Dakle, ugao alfa, to čudim da nisam spomenuo, alfa se kreće između nule i pi. Zašto se tu kreće? Zato što vam je tu pozitivan napon Vin. Pa mi je to povoljno vreme da kliknem, dakle za taj range alfa, kliktanje impulsa struje gejta će da da neki rezultat. Ako bih preterao sa alfa i poslao impuls struje gejta ovde, za prvi tiristor, ništa se ne bi desilo. Vi kliknete tiristor, on se ugasi, kako ste ga uključili, tako se ugasi. To je to. Dakle, to mi je range za alfa. E, okej. Okay. I sad da vidimo, isto, potpuno ista priča kao za full bridge. Ovde će biti pi, ovde će biti nula, ovde će biti čujnih pi pola. Ovde će biti nešto, ovde će biti nešto. Vout. Neću ocrtam Vout, nego ću ocrtam Vout kroz Vm, normalizacija. Zašto? Da bih dobio univerzalni dijagram. Tako. Ako je alfa jednako nula, ovde je 2 kroz pi. Ovde piše i out, ovde piše minus i out. A zašto sam to uradio? Da bih oslobodio prostor da bi bili čitki dijagrami ovde. Dobro. Dakle, na 2 kroz pi, to jest imate 2 kroz pi za alfa nula. Za alfa koji je jednako pi pola, kosinus ispadne 1 kroz pi. Za alfa jednako pi, ovo bude minus 1, padnete na 0. Dakle, šta imate? Imate podignutu kosinusoidu. Dakle, očigledno opet nelinearni zakon upravljanja, opet će morati da se radi linearizacija ako hoćete to da modelujete, ali to, time se bavi energetska elektronika 2. Ovde je 1 kroz pi. Ovo je ispravljač. Ovaj polukontrolisani tiristorski most ne može da vrati energiju nazad u mrežu. To mu je mana u nekim slučajevima, a za neke primene koji ovako i onako ne vraćaju energiju u mrežu, kao telefonska centrala, nije mana, nego što šta briga. Zašto ću da imam feature koji mi ne treba ni za šta, dakle neću da ga implementiram. Dakle, to smo završili. Dakle, šta imamo? Imamo P out, imamo V out. Znaš. Šta mi je još ostalo? Praktično ostalo mi je da nađem od ulazne struje sinusnu komponentu, kosinusnu komponentu i efektivnu vrednost. Ja ću ovde samo da napišem efektivnu vrednost i možda ću da vam napišem formule za sinus i kosinus, jer već sam kratak sa tabom. Dakle, efektivna vrednost. Ok. I in r m s. Ok. Na kvadrat je jednako. Da ne pišem koren koji je veliki ružan ovde. Šta će da bude? Dakle, očigledno, ovo je pi. Za efektivnu vrednost ja mogu da računam na intervalu pi, jer ovaj znak mi ne znači ništa. Kad flipnem over, kad ovo nađem apsolutnu vrednost, dobit ću istu stvar. Pa onda, integral od čega? Integral od alfa, dakle ovo je alfa kad postane nenulta struja do pi. Čega? I out puta i out na kvadrat puta d omega 0t. Što je jednako? Aha, ovo je prilično cute. I out na kvadrat kroz pi, i out na kvadrat kroz pi. A ovo je integral koji sam namerno uzeo da rešavam, zato što ga lako mogu rešiti, ili vidite od mene. Dakle, on se lako rešava što je pi minus alfa. Pi minus alfa. Dakle, koliko je i in rms? I in rms je i out, pa kvadratni koren iz pi minus alfa kroz pi. Ovo će da napravi radost. Naravno, radosti neće biti. Dakle, zašto? Sada vam efektivna vrednost ulazne struje zavisi od toga koliki je ugao upravljanja. Kod full bridge-a nije zavisilo. Prema tome, sada imate drugačiji dijagram, to je izvesno. Šta mi dalje treba? Sinusna komponenta i kosinusna komponenta.
Kako ću njih da dobijem? Recimo ovako, i jedan kosinusna komponenta. Šta će ona da bude? Ona će da bude... Aha. Kako ono bilo? 1 kroz pi. Mhm. 1 kroz pi, 1 kroz pi. Pa onda ide integral od minus, od 0 do 2 pi. Hoćete? Može, može, može. Sve u redu. Može od minus pi do pi, zavisi kako vam odgovara. 1 kroz pi. Jel tako? Jeste. 1 kroz pi, integral od 0 do 2 pi, od i out. Ali... Ne. Ovo, nego i in. Samo polako. I in, pa ćemo da ga raspakujemo, kad je plus, kad je minus, kad je nula, ćemo da izbacimo. Puta kosinus omega 0t d omega 0t. Nemojte samo da se pređete da napišete 2 kroz pi, to je jedina poenta ovde. I 1s je jednako 1 kroz pi. Integral od 0 do 2 pi od i in sinus omega 0t d omega 0t. I tu ima malo rambanja, a sad smo već na 35 minuta, što će reći da imam još 10 minuta, a tih 10 minuta ćemo da iskoristimo tako, što ću ja sada da promenim prikazivanje i da vidite zašto sam ja uveo predmet koji se zove softverski alati u elektronici. Dakle, ekran, ako vi mislite ću ja računam ove integrale ručno, to mislim da je prilična greška. Dakle, evo, face controlled rectifier, half controlled, ok, to je to. RMS values. Znate šta je to efektivna vrednost? Efektivna vrednost napona Vm kroz korenis 2. Okay? I sad računamo ovde prvi harmonik. Potpuno suprotno od onoga što sam računao kod vas. Ne, kod vas sam na kraju napisao za prvi harmonik formula. Evo ovde na početku. Prvo da asumnem, jer će me to pitati negde posle, pa to inače nisam, ono, ovo zvuči kao predavanje matematičara gde se svi prave pametni, oni su for si, unapred su videli šta će da se dogodi dva veka kasnije. Ne, negde mi se pojavilo pitanje kao je li ja od pozitivno ili negativno, pa sam ja rekao je pozitivno, pa sam to stavio, deklarisao sam negde na početku, tu skolu. I sad kaže ovako, IRMS je i out puta koren iz pi minus alfa se pi, to sam mislio. Sinusna komponenta, 1 sa pi, pa onda je integral. Pa integral i out puta sinus omega t, dakle ne bih pisao omega t, pišem x, od alfa do pi. Pa onda minus i out puta sinus x od pi plus alfa do 2 pi. Oto, uzmite to i što uzmete i dobijete taj integral. Kosinusna komponenta, isto to, samo sa kosinusima. Formula sam vam napisao, znači. E sad, da li to može malo da se simplifikuje? Može da se simplifikuje sa trick simplify. Da li sam ja to simplifikovao? Nisam, čekaj, IRMS, evo ga 1C, ne vezi. Nije mi bilo ni potrebno, u krajnjoj liniji. Dakle, ovo bi sigurno moglo da se simplifikuje. Čekajte ovako, da kažem rad simp od I1S, ba, evo, kao što vidite simplifikovano je, pa ja mogu da uzmem da napravim štos i da kažem da mi je I1S dvotačka, to važi. I1C nema šta da se simplifikuje. I šta je I1? I1 je koren iz kosinusna na kvadrat plus sinusna na kvadrat. Ba, sačuvaj me Bože. Ovo mora da se simplifikuje. Trigonometrijska simplifikacija, ba. E, sad smo dobili nešto bolje. Važi. Dobro. Ovo 8 može da se izvuče napolje. Dobro, to možete se reći. E sad, I1A. Šta li sam ja pod tim? Podrazumeo, dobro, I1A, evo ga, to je to, e sad ovako, trig simplify I1, da li sam ja nešto poremetio ovde, evo ovako, ovaj kosinus alfa pola vam se javlja kao koren iz, evo ovako, kako li sam to radio? Radio sam verovatno ovako, samo da vidim, trig rad od I1, ups, šta ovo kaže? Ovaj trig rad očigledno nije bio dobar potez. Koja li je trigonometrijska simplifikacija bila, ko će ga znati, čekaj vidim šta mi kaže ovde meni, nije bila ideja da ovde gubimo vreme, dakle, trigonometric simplification reduce, da, trig, reduce. Ups, trig reduce vam je dao istu stvar. Ne mogu sad tačno da se setim šta je, ali pojenta je da možete, evo ovako,
sve ću da kažem ovaj prethodni izraz, dakle, čekaj, mogu da obrišem, i uradit ću sledeću stvar. Uradit ću deljenje, dakle, i1, kroz, ko je rekao da ću to bude da brišem ovde, ravno se ovde, kažem i1, dobro, na pravom mjestu napisano, pa ću taj i1 da podelim, nisam ovdje, da sam ovdje da napišem, dakle da kažem i1 kroz i out, pa onda još jednom da podelim sa sqrt od 8. Ok? Ok? No. I sad ovo kad bih rad simplifikovao, verovatno bih dobio nešto što hoću, da ne radim ručno to, vrat CMP od procenat, ovaj procenat inače nije dobro, nije dobro urađeno, ništa, Java posao. Dakle, poslužit ću se gotovim rezultatom da ne trošim sad vreme koga i ovako i onako nemam. A, šta ću da uradim? Ne, uradit ću nešto drugo. Hajde ovako, da vidimo kako je to zapravo originalno izgledalo. Daj malo se dobro, ovako, Alt Control. Izvučit ćemo se samo mi žao vremena, ubijemo ovo i pustimo jedan kontroler. Ups. Sve. Ajde samo da iskomentarišem da ne eksperimentišem, pošto nisam probao šta je. Dakle, šta je poenta bila? Kosinusna komponenta, sinusna komponenta. Ovde je bila ideja da se izrazi i1 amplituda. Ovo i1 amplituda. A, sad mi je jasno šta je a od amplituda. Da se izrazi kao kosinus alfa pola. I zapravo, to i1c i i1s koji su dignuti na kvadrat negde u nekoj jednačini, su davali ovo kao rezultat. Dakle, se ono meni tamo pojavilo, nema pojma. Ali poenta je da vam je ovo amplituda. I kad uzmete i kad to plotujete, evo kako izgleda cela stvar. Dakle, ovo je onaj faktor i1 kroz i out, odnosno i1a kroz i out. Dakle, poenta je da je to ista stvar. Dakle, ovde plotujemo dva dijagrama koji su isti. Okay? Okay? Dakle, ako plotujete samo, sad opet kad krenem da se upetljavam u ovo, dobra je šansa da ću nešto da pogrešim pa da se onda izlačim. Evo ga, to je bila jedna varijanta, a druga varijanta je i1a. I ideja je bila da vam pokažem da je to ista stvar. Zato što se tu verovatno nešto ručno, ja simplifikovao, nemam pojma šta se radi više. Ok, i to je to. I1 je i1a, i1 rms, evo ga, i displacement power factor. Uzmite da izračunate displacement power factor. Taj displacement power factor, posle malo trigonometrijskih stvari, ispadne kosinus od alfa pola. Okay. I to je to. I posle sračunate snagu i prividnu snagu i evo ga čuveni dijagram. Dakle, dijagram imate aktivnu snagu, to vam je ovo 1 plus kosinus alfa što sam vam već pričao, dakle 1 kroz pi 1 plus kosinus alfa. Prividna snaga je kad pomnožite efektivnu vrednost struje sa efektivnom vrednošću napona, dobijete ovaj dijagram. Nađete power factor koji je P kroz S i kad ga izračunate, dobijete za alfa jednako 0 ono što ste dobili za diodni most. Kako zavisi power factor od alfa? Evo ga ovako. Dakle, ćoškasto, ružno, ne mogu ništa tu da vam kažem drugo. Kako zavisi power factor i displacement power factor? Ovde je provera da li je displacement power factor dobar, dakle ovo se poklapa. I evo ga THD dobijen po formuli i evo kako izgleda THD. On, interesantno je što za ugao alfa koji je negde oko malo ispod radijana ima svoj minimum. Dakle, on krene od onog THD-a koji ste imali za potpuno kontrolisan most, pa onda malo opada i onda posle počne da divlja kada se približavate ugao provođenja pi. Ovo je račun. Nemojte da očekujete da će takav račun da vam dajem na ispitu, dakle ove zavisnosti da računate, jer to čista fizikalija i kao što vidite, ja pre časa nisam probao ovo, to sam ko zna kada radio, pa sam nešto i zaboravio. Dakle, evo ga ovde half control koji je sređen, dakle imate celo izvođenje šta, zašto, kako, to vam se nalazi sve na sajtu. Evo ga onaj nesrećni koji se svodi na kosinus alfa pola. Zašto sam na ovaj način radio, pojma nemam, to sad bi morao da vratim sećanje unazad. Dakle, to je to. Kako izgledaju power factor, displacement power factor, sve te funkcije možete da dobijete. Ono što vas interesuje, šta možete da očekujete na ispitu?
Na ispitu možete da očekujete sve ove vrednosti, ali ne u obliku traženja zavisnosti, nego za konkretnu tačku. I obično su te tačke neke lepe tačke, tipa alfa je 90 stepeni, tipa alfa je 45 stepeni, tako da može lakše da se to reši, da se izračuna. Dakle, ovakvi dijagrami sa funkcijama koje izgledaju ovako, neće kod vas biti, niti ću da vas ispitujem, neće biti na ispitu, ni neću da vas ispitujem matematiku. Čak to nije ni matematika, nego sređivanje i izraz. To je to. Ovo što vidite ovde napisano, ovo izvođenje, koje je dosadno da bih vam ga radio na tabli, nalazi se u vašem atekstičnom uputstvu za monofazni istrojači. Dakle, monofazni istrojači, ovo je sa vašeg sajta, gde su predavanje. Kaže, polukontrolisan trofazni monofazni tiristorski most, ja već mislim napred. Evo ga, evo kako izgledaju dijagrami, evo kako izgleda dijagram izlaznog napona, Vout, Pout, IRMS, to sam vam izveo. Prividna snaga vam je VRMS puta IRMS, no big deal, to vam nisam napisao, nisam imao tabu. Pain je isto što i Pout, to smo rešili. Power factor je P kroz S, uzmete pa napišete. Sinusna komponenta, kosinusna komponenta. Amplituda, evo amplituda. RMS, evo amplituda. E sad, kosinus phi 1. Šta je fora? Fora je u tome što dobijate ovaj 1 plus kosinus alfa. Dakle, to podelite sa 2 koren iz 1 plus kosinus alfa sa 2 vam je kosinus od alfa pola. Verovatno u maksimi nisam uspeo da se snađem da mi maksima to izračuna ručno, nego sam, da izračunam, nego sam ja to uradio ručno, pa sam zato ubacivao u maksimu, ne sećam se više i zato sam se zapravo kada sam pričao o maksimu. THD, evo ovakve zavisnosti. Te zavisnosti su vam bez komentara isplotovane ovde. Dakle, ono što imate u maksimi, imate i ovde. Ulepšavanje izraza nije stvar kojom se bavi energetska elektronika, mada nije zgoreg da izraz izgleda lepo. Da vam je displacement power factor kosinus alfa pola, a ne koren iz 1 plus kosinus alfa sa 2. Ovo je curiosity koji ja nisam video odmah, nego sam video kasnije da je ovaj ružni koren zapravo kosinus od alfa pola. Dakle, vama fundamental kasni za pola ugla upravljanja, dakle on je na pola ugla upravljanja zakašnjen u odnosu na ulazni napon. I to je ono što sam hteo ovde da vam ispričam i to je ono što možete da očekujete na ispitu. Dakle, potpuno kontrolisan monofazni most, tema za ispit. Polukontrolisan most, tema za ispit. Dakle, ajde da vam to ponovim. Ovi dijagrami crtanje za konkretan fazni ugao, računanje svega ovoga za konkretan fazni ugao, legalne ispitne teme. Za monofaznu verziju i za trofaznu verziju. Trofazne verzije moram da vam završim na sledećem času. I ovde ću da stanem sa ispravljačima monofaznim, mogu da vam pričam još o tome, to mi je otprilike fah, ali nemam više časova. Malo je širi što se tiče slika i jednačina vaš materijal za predavanja. Ovo što sam, vaš materijal na sajtu, ono, beleške za predavanja, ono što dolazi na ispitu je ono što sam pričao ovde. Dakle, polukontrolisan tiristorski most, puno kontrolisan tiristorski most, power factor, displacement power factor, THD, izlazna snaga, ulazna snaga, efektivne vrednosti struje napona. To je to, ništa više. Nastavak, još jedan čas u ispravljačima, kada su trofazni ispravljači, to kačemo sutra.